Gde si dečko, ti jesi dobro? Dobro. A? Juče smo razgovarali malo ti, Irena. Pa, jel tako? Da. Da. I čemu si se nadao i šta si ostvario? Pa, popravio sam vreme na 200 metara kralu, 15 sekunda sam popravio. 15 sekunda? Da, popravio sam 2.55, ispravio sam 2.40 na takmičenju i na 50 kralu sam popravio 2 sekunde, ispravio sam 31. Bravo. Šta si uzelo od medalja? Nisam uzelo medalju, bio sam peti. Peti, bravo. Međutim, to je jako bitno, dolaziš tu, družite se, vidite i druge kako da, primaju. Da, dolazimo stalno na treninge, skoro svaki dan, imamo 4 treninga nedeljno i... Drugi tvoji vršnjaci vole neke druge sportove, futbal, košarku, rukom. Da, idemo zajedno. Jesi zaljubio u plivanje? Da, zajedno idemo na druge sportove. Da. Idete i na druge? Da. Bravo. Evo ti ruka, kako veš ime i prezime? Jovan Pančić. Koji si razred? Prvo srednje. Prvo srednje? Da. Koje si škole? Tehnička, neka pravda. Bravo. Dobro si djok? Da. Da, ko je? Ajde.